Da, razumem da su se naše plate, uključujući prvo moju platu, koju imam sa fakultetskim obrazovanjem, skupila se kao kad operete džemper na pogrešnoj temperaturi, tako mi se skupila plata. Sve manje stvari možemo da priuštimo sebi, pa i kad je ovako vreme, kad su u pitanju praznici. To vidim i po količini paketića koje stižu. Ja sam odmah i napisala na našim društvenim mrežama da razumem i znam da je ova godina posebno teška, ali da ipak verujem na kraju da ćemo nekako uspeti da sakupimo, bar bit će manji paketići. Moj paketić koji će doneti ovde će biti manji. Prošle godine sam donela tri paketića, ove godine će to biti verovatno jedan, jer smo tako u mogućnosti. Zaista imamo veliki broj prijavljene dece. Prošle godine smo obezbedili paketiće za 16 sela iz naseljenih mesta u okolini Zrenjanina. Nadamo se da ćemo na visini tog zadatka biti i ove. Deca koja će biti na kraju krajeva i ona koja će dobiti ove paketiće su deca koje mi vidimo na terenu, sa kojom provedemo vreme, sa kojom se družimo. Ono što možemo da primetimo je da je zaista mnogo dece u stanju socijalne potrebe u tim selima. Mnogo dece u hraniteljskim porodicama, i mnogo dece zavređuje da im poklonimo pažnju ne samo povodom praznika, nego da se njima malo podrobnije i više bavimo i ostalih dana u godini.